10:06, vreme je za našeg gosta. Sada je vreme kada je ostalo još nepuno 2 meseca možda školovanja za svršene srednjoškolce i oni su u periodu kada moraju odlučiti čime će se baviti u budućnosti i koji fakultet da upišu. Zato smo mi uvek tu da vam pomognemo, ali pre nas tu je i naš dragi gost, gospodin Miloš Nikolić, menadžer Visoke škole za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo. Miloše, dobrodošli. I hvala što ste izdvojili vreme da eto pomognemo budućim studentima da se možda lakše odluče čime će se baviti u budućnosti. Hvala na pozivu, dobar dan i dobrodošli i vama. Da, i svim gledaocima. Da, evo, vreme je kada škole, fakulteti organizuju promocije, tako ste i vi ovih dana krenuli da obilazite naše srednjoškolce. Gde ste bili, kakvi su utisci? Krenuli smo sa planom i programom promocije škole na nivou Pčinjskog okruga, zato što smo dobili novi vid studiranja, to je studije na daljinu, koje mi afirmišemo od 2017. godine na teritoriju grada Vranja. Prema planu i programu menadžmenta fakulteta u Vranju, mi ćemo u narednom periodu obići ceo Pčinjski okrug, svih 7 opština i sve srednje škole koje posluju i rade na teritoriji Pčinjskog okruga. Početna lokacija naravno počinje od grada Vranja i normalno ekonomske škole u Vranju, zato što smo mi pre svega ekonomski fakultet, pored toga što imamo i prava. Tako da smo mi u prethodna 2 dana obišli ekonomsku školu u Vranju i hemijsko-tehnološku školu. Brucoši budući ili srednjoškolci koji završavaju 4. godinu još uvek nisu upoznati šta ih čeka za koji mesec. Ne znaju oni ni proces bolonske deklaracije, nisu dovoljno informisani ni kako ni na koji način upisati koji smer. Može se primetiti i jedna pasivnost među srednjoškolcima, što me jako razočaralo. Na svako pitanje, da li oni imaju neko pitanje kada im mi prezentujemo recimo našu visokoškolsku ustanovu sa našim studijskim programima, oni ostaju nemi na bilo koji komentar ili tako nešto slično. Iz razgovora sa njim ne možete doći do zaključka da li oni uopšte žele da studiraju. Komentari su raznorazni, od toga koji su studijski programi, gde mogu studirati, koliko je cena školarina, do toga da ne žele uopšte da studiraju. Na to ja sam uzvratio kontrapitanje: a zašto vi tako razmišljate, dragi brucoši? Oni su rekli: pa šta će nam, i ne možemo ni sa diplomom srednje škole da se zaposlimo, a ne kamoli sa diplomom fakulteta. Da, samo, izvinite Miloše, moram da vas prekinem u ovom trenutku. Apatija je nešto što je tipično za taj uzrast, možda donose se velike odluke, potrebno je mnogo novca da bi se upisao i završio fakultet, roditelji su na teretu, pitanje je kakve sve instrukcije i usmeravanja deca dobijaju u školama, ali evo prilike da kažemo đacima da je Visoka škola za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo prilika da studiraju u svom rodnom gradu, da plate školarinu na rate, da dobiju adekvatno obrazovanje i da će im diploma vredeti jednako kao bilo koji državni fakultet. Tako je, tako je. Visokoškolska ustanova za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo, poznati kao PEP Beograd, studije na daljinu u Vranju, jeste samostalna visokoškolska ustanova sa akademskim studijama na fakultet i onda tu dobijaju zvanje diplomirani ekonomista 260 bodova, diplomirani pravnik takođe i master ekonomista. Fakultet posjeduje 3 studijska programa trenutno, to je poslovna ekonomija i preduzetništvo, osnovni master studije, financije, bankarstvo i osiguranje osnovne i master studije, kao i studijski program pravo, sa mogućnostom nakon završetka prava polaganje pravosudnog ispita u zavisnosti od afiniteta studenta čime žele naknadno dalje da se bave. Visokoškolska ustanova naravno nudi niz povoljnosti i olakšice, tako smo mi i prateći strategiju obrazovanja koje je Vlada Republike Srbije usvojila do 2022. godine išli korak sa tom strategijom i akreditovali studije na daljinu, koji je zaista jedan
komplikovan i zahtevan proces koji egzistira i ljudski potencijal, ljudski resurs i finansijski resurs, ulaganje u to sve. I mi smo jedno 5 godina radili na tome da mi danas imamo studije na daljinu i da mi možemo našim građanima u Vranju, to jest mladim brucušima, da ponudimo da studiraju u svom gradu, da pomognemo njihovim roditeljima, porodicama, finansijski budžet porodice da bude olakšan. Mi dajemo mogućnost plaćanja na 12 mesečnih rata. Kod nas je školari, znači 118.000 dinara na godišnjem nivou. Tu su uračunati, znači, udžbenici, polaganje ispita, kolokvijuma, pristupnih seminarskih radova, dobijanje indeksa. Tako da zaista nudimo jedan vid olakšanja za studente koji bi ostali u ovom gradu. Jer zaista na naš fakultet i moj zadatak kao menadžer ove visokoškolske ustanove za Pčinski okrug jeste da se potrudim da što više mladi ljudi ostanu u svom gradu. Ne moraju oni svi upisati PEP, neka upišu i neki drugi fakultet ukoliko ima akreditaciju, ukoliko je konkurentan na tržištu obrazovanja u gradu. Ali dobro, neka se raspitaju, neka pogledaju. Ja sam njima rekao, vi ste svakodnevno na društvenim mrežama, kako na Facebooku, tako na Instagramu, ali kada vi tu uđete na te dve društvene mreže, vi znate da postoji i Google, onda ukucajte na Google koje fakulteti postoje, uđite na prezentacije fakulteta u Vranju, pa će vidjeti kako posluje u Vranju, ko kakve aktivnosti ima, šta nudi, s obzirom da mi zaista smo, ono, mladi sve više koriste te društvene mreže, ali ja mislim ne dovoljno u one korisne mere u kojima one zaista i služe u određenoj meri. Mi nudimo i 3 vrste stipendija, to je preduzetnička, porodična stipendija i stipendija na osnovu uspeha. Ja sam to potencirao u školama u kojima idemo i u kojima ćemo ići narednih dana, a to je da svi su učenici koji imaju odličan uspeh ili imaju neka nagrada, oni imaju kod nas besplatnu prvu godinu studija. Onda oni mogu kasnije da se afirmišu i da pokažu znanje na prvoj godini studija na fakultetu i da dobiju ocene visoke, shodno svojim znanjima, potencijalima, idejama, i da nakon toga nastave studiranje na fakultetu, bez obzira što je naš privatni akreditovani fakultet, oni mogu dobiti stipendije i narednih godina i besplatno studiraju na osnovu proseka. Preduzetnička stipendija je jedna vrsta, da vidimo da li postoje kod mladih ljudi ta preduzetnička ideja. Da li su oni zainteresovani da nešto pokrenu sami, da nešto sami realizuju? Ja kažem, jer se uči na fakultetu kako napraviti biznis plan. Baš tako, mi imamo posebne predmete. Da li su posle fakulteta to spremni ljudi da mogu voditi samostalni biznis ili se uključiti u neki posao i biti zapravo finalni proizvod, kako kažem? Pa vidite, mi smo tako koncipirali studijski program da mi imamo od 1. do 4. godine te predmete sa teorijskog aspekta, a u 3. i 4. godinu mi nudimo stručne prakse, gde imamo potpisane ugovore sa raznim bankama, sa javnim sektorom, sada ćemo sa tužilaštvom i sudom napraviti za pravnike, tako da u 3. i 4. godini će oni krenuti praktično da preko tih stručnih praksa koje će fakultet omogućiti njima. I onda napravimo jednu sponu. Znači, krenemo od 1. godine studija menadžment, da izučavamo, naravno, menadžment malih i srednjih preduzeća, razvoj od ideje do realizacije, biznis plan, kako i na koji način napraviti idejno rešenje. Zatim, kroz finansijski menadžment, kako doći do stabilno tržište, kako izučiti taj finansijski sistem, finansijsko tržište takođe. Onda moramo pratiti tržište, to je ponudu i tražnje u ekonomiji, bez praćenja adekvatnog tržišta, sagledavanja realnog tržišta i praćenje ponude i tražnje i onoga zašto je na konkurenciji danas potrebno. Bez toga mi ne možemo biti uspešni biznismeni ili menadžeri nekog malog preduzeća ili srednjih preduzeća. Međutim, ja ponovo kažem, vidim tu opatiju mladih ljudi, da oni za to nisu zainteresovani. Kada sam im rekao preduzetnička stipendija i kada sam naveo da mogu sebi da umanje školarinu,
nisam ni tu video interesovanje, čak mi nisu pitali ni šta to znači, ja sam obrazložio, ako upišu druga, drugaricu ili prijatelja, prijateljicu, onda dobijaju umanjenje za školarinu. To je jedan vid afirmisanja tih mladih ljudi da probudimo svest kod njih. Onda porodična stipendija, šta znači, ako imaju brata, sestru, onda isto dobijaju umanjenje, jer ako iz porodice dvoje i troje studiraju, mi zaista moramo to da sagledamo, to je veliki teret finansijski za celu tu porodicu koja recimo šalje sina i ćerku da studiraju. Znate, i mi tu moramo zaista da sagledamo finansijski, materijalno pre svega, i fakultet tu stoji na raspolaganju. To je ono što mi možemo da ponudimo, i nudimo besplatne udžbenike gde je retkost to na drugim fakultetima, čak i na državnim je uslov da se kupi udžbenik da bi se polagao ispit. Kod nas dobiju udžbenik, a uslov je da ga koriste normalno i da uče iz tog udžbenika. Dakle, za školarinu dobijaju sve. Kada plate školarinu, više nemaju nikakve obaveze. Ne. To je važno. I još jedna stvar koja je važna, a koja možda i izaziva nedoumicu kod budućih studenata, jeste, stalno govorimo fakultet, fakultet, a u nazivu ima Visoka škola za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo. Važno je da objasnimo da zapravo studenti stiču akademska znanja. Vidite, mi smo samostalna visokoškolska ustanova koja posluje već 10 godine. Osnovali smo je 2008. godine i sada smo imali dve mogućnosti. Da ostanemo kao visoka akademska škola ili da budemo deo nečijeg univerziteta i onda zamenimo prefiks sa visoke škole na fakultet. Međutim, tu dolazi do povećanja školarine, gubljenja autonomije visokoškolske ustanove, zatim studenti gube neka prava, gube i zaposleni. I onda smo mi akreditovali školu kao visokoškolsku ustanovu sa akademskim i master studijama. Znači, to je isto kao i fakultet. S tim što po zakonu o visokom obrazovanju razlika između visoke škole strukovne i akademske je u tome što visoke škole, to je više strukovne škole, one nemaju mogućnost akademskih studija ili master studija i mislim da su manje konkurentne na tržištu. Dok visokoškolska ustanova kao naša akademska, ona ima sve predispozicije, sve reference kao i svaki drugi fakultet. Navešću vam jedan primer logičan kada smo dobili akreditaciju za pravo i onda je sada bila nedoumica da li studenti da studiraju pravo na našem fakultetu, a mi smo visokoškolska ustanova. Mi smo insistirali da pravna služba pošalje dopis u Ministarstvu pravde i prosvete i da zatražimo tumačenje. Da li ima razlike između naše škole i pravnog fakulteta u Nišu, Kragujevcu ili Beogradu. Mi smo dobili od Ministarstva pravde i Ministarstva prosvete da shodno zakonu o visokom obrazovanju, visokoškolska ustanova za poslovnu ekonomiju i studijski program pravo, kao i ova dva, se izjednačavaju sa svim drugim fakultetima shodno pripajanju univerziteta. To svi studenti mogu da vide na našem sajtu PEP Beograd, mogu da vide na naš Facebook stranicu PEP DLS Vranje i mogu naravno da dođu u prostorije menadžmenta u Vranju preko puta gradske biblioteke da se informišu. Svako će dobiti čak i u štampanu verziju, iako za to nema potrebe, ali kažem, svako može od njih to da vidi i na sajtu, a može da vidi i na sajtu ukuca vodič za akreditaciju visokoškolskih ustanova, Ministarstvo prosvete, najnovije 2018. godine, i to se da proveriti za 2 minuta sve. Da, e pa divno. Nadam se da smo razrešili te neke osnovne dileme. E sada još jedan bonus koji će ova visokoškolska ustanova organizovati za svoje studente, ali pre svega za buduće studente, za svršene srednjoškolce. Naime, 30. marta u Beogradu biće održan forum mladih lidera i vi ste spremni da tamo vodite sve one koji su zainteresovani da studiraju na vašem fakultetu. Šta će se dešavati u Beogradu 30. marta i šta ste spremili? Šta će moći tamo budući studenti da čuju i vide? Kao što ste i rekli, treća godina za redom forum mladih lidera. Mi smo ove godine zaista dobili i veliku podršku od stranih kompanija, biznisa, onda od strane Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Ministarstva omladine i sporta, Ministarstva privrede i financije, oni su nam pokrovitelji, kao što je i naš fakultet prvenstveno, i ove godine smo mi odlučili da budu zastupljeni i studenti koji studiraju putem studije na daljinu iz raznih centara u Srbiji gde mi to posjedujemo, a naravno i
budući brucoši, to je srednjoškolci. Sad mi sada radimo jednu promociju koja, gde mi njima nudimo učešće na tom forum mladih lidera u Beogradu 30. marta, to je subota naredna, gde mi organizujemo iz ranja besplatan prevoz. Znači, nemaju nikakve troškove, to će sve snositi fakultet, s obzirom na finansijsku situaciju. Mi zaista moramo razmišljati o mladim ljudima i na svaki korak moramo se truditi da ih motivišemo na razne aktivnosti. Forum mladih lidera ima zadatak da pokaže kako mladi preduzetnici, mladi uspešni ekonomisti nakon završetka osnovnih akademskih ili master studije neku svoju ideju koju su oni imali, krenuli da realizuju i došli do realizacije jedne uspešne i sada su postali uspešni biznisi u svojim gradovima, ostali u svojim gradovima, razvili mali biznis, da li je to srednji biznis, da li je to malo ili veliko preduzeće. Tu će biti 6 do 7 eminentnih predavača. Kako su oni nakon završenih studija, neki od njih su završili naš fakultet, neki možda i nisu, kako su oni uspeli sami da to razviju, recimo imaju 30-35 godina. Spojit ćemo, znači, ideju, realizaciju, kroz interakciju i primjenu biznis plana i finalnog završetka poslovnog plana i ambijenta, i onda će kroz sesije brucoši i studenti koji učestvuju na tom forumu mladih lidera čuti od tih eminentnih predavača kako i na koji način oni mogu kasnije da budu ti inovatori za nove ideje i hajde da primenimo neke ideje u svom gradu. Znači, ne možemo mi sada sedeti kući i čekati da nam omogući sve država ili grad. Moramo i mi sami nešto da uradimo. Dođe kao neki life coaching. To će biti motivirajuće predavanja. Baš tako. Pored toga, naravno, predviđene su razne sesije, između pauze kokteli, dobijanje sertifikata, određenih materijala koji će oni, nadam se, kasnije pogledati, proučiti, možda i koristiti. Sertifikati svakako će im koristiti. Ja sam njima objašnjavao i kažem i danas svim mladim ljudima, gde god imate neki forum, međunarodnu naučnu konferenciju, stručni simpoziju, odite, učestvujte u tome, zato što obogaćujete svoj CV, reference, i sutra kada završite i fakultet, pored toga vi dodajete i sertifikati i reference, i onda ste vi konkurentni na tržištu rada sa svojim CV-om. Bili ste tamo, učestvovali ste, saznali ste nešto novo, možda ste vi korak ispred nekog koji konkuriše, a nema sve to. Zato ja kažem mladim ljudima, nemojte sedeti kod kuće, nemojte ići u kafiće, manje šetajte, više se bavite sobom, naukom, sportom, moraju malo da se pokrenu. Nije sve u državi i u gradu. Ja sam sada obilaskom škola video da je prvenstven problem mladi imaju sami sa sobom, zato što nisu odlučni, zato što nemaju ideju, zato što ne znaju šta žele, a 3 meseca je korak do upisa na akademskim studijama. Oni žele ostati sa srednjom diplomom ili otići iz grada ili iz zemlje. Ali ne znam šta se nadaju i čemu se nadaju. Recimo, ja sam studirao u Beogradu i ja idem na relaciju Beograd-Vranje, ali ja jednostavno ne vidim sebe da živim u Beogradu. Moja rođena sestra napustila zemlju i otišla u Nemačku. 3 godine se nije adaptirala. Nije tamo med i mleko. A naši mladi ljudi misle je kada odu da će posle 2 meseca verovatno imati 1000-2000 platu, iPhone, telefone, lude automobile i onda doći. To su već sistemski problemi, čini mi se. Da, prosto mladi žive u nekom svetu gde im je predstavljeno da baš tako može, tako odrastaju, tako i percipiraju mnoge stvari, nego to su teme neke mnogo šire i teže. Ali ono što nikako ne smem da previdim, da vas pitam, da li će postojati, da li će to biti neki interaktivni susret budućih studenta i svih tih predavača, da li će moći oni da postave neka pitanja svim tim ljudima, jer važno je da čovek uspostavi neku ličnu komunikaciju neposrednu gde može pitati baš ono što ga interesuje, možda u masi toga što će čuti nije baš ono što njemu treba i što ga interesuje. Dakle, ti susreti su mogući, jel? Tako je, bit će interaktivni pristup, tu će biti razne sesije, od 9:30 kreće forum mladih lidera, završava se u 16:30 i naravno tu među tih pauza interaktivni pristup, komunikacija sa predavačima i sa budućim brucošima ili sa studentima fakulteta,
tako da oni mogu međusobno da razmene svoje ideje, planove, realizacije, bit će im predočeno kako su oni došli do tih ideja, pa realizovali kasnije svoje planove, tako da će oni svi imati aktivno učešće na tom forumu mladih lidera i mogu da postave svako pitanje, ono što ih interesuje, mogu čak i da prikupe neke njihove ideje, što se kaže, pa onda da iskoriste te njihove ideje primjenjivaći svoje, pa onda da razrade nešto kasnije. A mi u Vranju smo tu da naravno kasnije, ukoliko ima zainteresovanih nakon posete Forum mladih lidera, ukoliko oni dođu do neke ideje, kada slušaju Forum mladih lidera ili eventualno razmišljajući kasnije, neka se jave našem fakultetu, mi ćemo sa naše stručne timove iz oblasti marketinga, menadžmenta, ekonomije, pravo njima pomoći. Mi ćemo organizovati radionice iz oblasti marketinga, menadžmenta, ekonomije, preduzetništva i onda jednostavno napravit ćemo neki plan, neku strategiju, neku realizaciju tog nekog početnog idejnog projekta gde ćemo i mi omogućiti onu prvu lestvicu, korak napred da krenu, a onda će biti kasnije na njima da nastave dalje kako i šta. Mi smo ponudili srednjoškolcima da tokom studiranja kod nas mogu paralelno i da rade neke druge poslove i da se afirmišu. Mi održavamo znači konsultativne nastave u popodnevnim časovima, studije na daljinu su jedan vid studiranja gde putem online platforme mogu da prate predavanja. Naravno, ispit se polaže na tradicionalni način. Mi imamo opremljenu informatičku kabine, zapravo informatički. Tako da oni mogu pored tih studiranja, pored ako upišu jedan od tri studijska programa, oni mogu dodatno da rade, dodatno da se usavršavaju, a time da koriste i potencijale i znanje koje im fakultet nudi i naši predavači, naši profesori moraju biti dostupni tim studentima. Znači, ne da treba da budu, nego moraju biti dostupni tim studentima i mora se odvojiti vreme za njih. Samo, eto, ja njih molim da izraze želju, nadu i da imaju cilj. Ukoliko to imaju, mi ćemo im omogućiti zaista sve što je do nas da pokrenemo neke ideje i da, eto, u Vranju budu mladi, uspešni ljudi i ostanu u svom gradu. To je lepo. Inače, iz svega ovoga što smo čuli, nekako utisak je da se Visoka škola za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo ponaša zaista kao jedna odgovorna visokoškolska ustanova koja se ponaša zapravo u skladu i sa zakonom o obrazovanju i vaspitanju, nudi studentima sve ono što zapravo njima treba u tom procesu stvaranja jednog spremnog čoveka za samostalan život i rad, ali ono što vi radite na lokalu i što se nikako ne sme zanemariti jeste vaša aktivnost kada je strategija mladih u pitanju i ta neka borba da mladi ostanu u ovoj sredini, da sve nije tako zaboravljeno. Pričali smo tokom razgovora, spomenuli ste u nekoliko navrata, ali upućeni ste u to i od perioda izrada strategije i kako planirate zapravo da doprete do ušiju i do srca zapravo svih onih koji ipak planiraju da potraže sreću na nekom drugom mestu. Kako ih motivisati? Pa, ja sam naveo par primjera kako motivisati mlade ljude. Ja sa svojim timom stvarno razmišljam i kažem šta ponuditi, šta mi smo razne opcije kroz strategije, naravno strategija se pravi u nekoliko koraka, imamo plan A, B, C, pa onda da vidimo šta će uspeti kod mladih ljudi. Sad smo krenuli sa taj prvi početni korak strategije, pa ćemo vidjeti koliko će uspeti kroz promocije, učešće forum mladih lidera, kasnije ćemo im ponuditi i sportsko-rekreativna druženja, mi organizujemo takmičenja u odbojci, košarki i šahu, tako da i najbolji studenti mogu da idu u inostranstvo i da se takmiče, naravno o trošku fakulteta, svake godine na proleći, na jesen se to održava, tako da naš osnivač fakulteta inače se bavi tim sportskim dešavanjima i on je veliki zagovornik toga da mladi ljudi moraju sportski da budu aktivni i zato on insistira kod svih nas zaposlenih na fakultetu da mi tu sferu promovišemo, tako da sam ja i to ponudio mladim ljudima koji su zainteresovani da krenu. Prilikom upisa na formular oni mogu da izraže želju čime žele da se bave tokom studiranja na fakultetu. Da li žele da se bave odbojkom, košarkom, šahom, da li žele da se bave nekim planovima drugima i onda
to se sve distribuira i onda su naprave se timovi i onda se onda krene u realizaciju. To su te neke strategije. Mi smo zaista, mi sada ove godine moramo pratiti strategiju, ne znam tačno da li je usvojena strategija na vladi Republike Srbije, bilo je reči tokom januara meseca da se mora napraviti jedna strategija kako sprečiti odliv mladih ljudi, mladih intelektualaca iz zemlje. Ne znam da li je usvojena, ali to je dobar korak, nije još uvek, ali je to dobar korak da mi zadržimo zaista i da, eto, imamo podršku i vlade Republike Srbije. Ja sam čuo juče iz informativnog programa da je za 45 gradova odvojena sredstva za usavršavanje mladih i opstanak u svojim gradovima od strane Evropske unije. Nadam se da u tih 45 gradova i grad Vranje i da će grad Vranje iskoristiti i dati maksimalni doprinos očuvanju mladih iz afirmisati njih. Mi možemo kao fakultet da afirmišemo mlade, kao društveno odgovorna visokoškolska ustanova u sistemu obrazovanja. To je jedan deo i to je naš zadatak i mi ćemo se odgovorno truditi ka tome. Drugi deo je molba za grad Vranje da i oni daju svoj doprinos. Zaista, ničemu ne služi razvoj grada ako nama mladi odlaze. Tendencija je sve većeg odlaska sa juga Srbije. Ja imam utisak da neko takvu zaista i pravu i priču i sliku, znači da se ono masovno odlazi sa juga Srbije. Znate gde najviše Vranjanaca studira? U Nišu. U Nišu najviše, pa u Novom Sadu, pa tek u Beogradu na trećem mestu. A znate da nakon prve godine studije, te koliko se oni vrate? 60% se vrate. A za tu jednu godinu potroše 2.000 do 3.000 eura budžet što svojih roditelja. A u Vranju im se nudi da za 3.000 eura završe prve 3 godine studije, da mogu da dobiju proseg veći pa da im se umanji školarina, da putuju, da budu tu sa svojim društvom. Ja kažem, ako vam se sviđa Beograd ili Niš, mnogo je lepše i pametnije uštedeti novac, otići za vikend, lepo se provedite sa društvo, napunite baterije i vratite se u svom gradu. I trošite novac u svom radnom mestu. U svom radnom mestu. Zaista je, mislim, tako na taj način. Ono za što treba da se u narednom periodu razmišlja jeste i univerzitetski grad. Da Vranje postane univerzitetski grad. E, to je neka tema koju ste pokrenuli, mada se o tome govorilo i ranije. Pa vidite, ta tema je pokrenuta još 2014. godine, da Vranje postane univerzitetski grad. Postoje, tako po znacima navoda, lobby centri iz Beograda i Niša ili Vojvodine, gde im smeta zašto da Vranje postane univerzitetski grad kada Niš je univerzitetski grad. Ali Pčinski okrug gravitira, mi smo zaista na jedno dobro pogranično mesto. Mi možemo prikupiti studente iz Makedonije koji bi dolazili kod nas da studiraju. Razne studente iz Grčke koji bi recimo dolazili da studiraju. Time bi mi podigli i naš obrazovni sistem na veći nivo. Zašto da Vranje, Pčinski okrug koji ima oko 300.000 stanovnika, ne bude univerzitetski grad? Mi pored DHE polja imamo i tehničko-tehnološko polje i prirodno-matematičko polje. Znači samo trebamo, imamo društveno, imamo ekonomiju, imamo pravo, imamo financije, imamo tehničko-tehnološko polje, treba nam još prirodno-matematičko polje. Znači da se otvori u Vranju i da bi mi formirali taj univerzitet. Mislim, zaista ne vidim smetnje, to je zaista jedan dobar razvojni projekat. I on neće samo uticati na mlade da ostanu i da studiraju. On će uticati i na celokupnu društvenu situaciju i opstanak kako mladih na nivou Pčinskog okruga, tako i ljudi koji su srednjih godina. Znate, a jeste osluškivali akademsku zajednicu? Šta oni misle o tome? Budući da ima u ponudi puno, mislim, privatnih fakulteta, ne znam, sada se otvaraju moderno, valjda i škole da budu privatne, verujem da će u jednom trenutku sve biti privatizovano, ali šta kaže akademska zajednica? Jel bi to bilo ekonomski isplativo? Pretpostavljam da se iz tog ugla isto posmatra to pitanje. Svakako bi bilo ekonomski isplatljivo, znate, svi oni, mi bi time sprečili
pa 80% odlaska mladih sa teritorije Pčinjskog okruga. Taj novac bi se onda slio u taj univerzitet na teritoriji Pčinjskog okruga. Naravno, po logici stvari bi trebalo da bude u Vranju kao glavni grad Pčinjskog okruga sa gravitacijom svih 7 opština Pčinjskog okruga. Akademska zajednica jeste za otvaranje univerziteta. Mislim, postoji i jedna strana i druga strana. Neki su za, neki nisu za, kao i u svim drugim društvenim sferama. Mi smo zapravo zemlja Srbije, mi smo Srbi i mi smo takav narod. Ja sam juče baš razgovarao sa jednim profesorom iz međunarodnog krivičnog prava i on živi u Podgorici, advokat je, a predaje na našem fakultetu u Beogradu i onda on kaže, ja sam rođen u Srbiji, ja sam Srbin, živim u Podgorici, ali kaže, nas samo sloga treba da ujedini. Ne možemo ni teritoriju, ni stanovništvo sačuvati ukoliko smo neslužni, ukoliko se svađamo. I u potpunosti je on u pravu u tom delu. A što se tiče akademskog dela, otvaranje univerziteta, ja mislim da je i u tom periodu 2014. godine i Visoka škola primenjenih strukovnih studija u Vranju bila zainteresovana za taj projekat, da je i ona bila zainteresovana. Sada ne znam, Učiteljski fakultet da li je zainteresovan, jer su oni u sklopu univerziteta u Nišu. Ali ne znam grad koliko ima, kakav je njihov plan po tom pitanju. Znam da postoji nacrt elaborata u gradskoj upravi, u to sam siguran. Molim ih da razmotre mogućnost. Eto, imamo mi i gradonačelnika i gradsko veće i gradskog većnika za obrazovanje, imamo narodnog poslanika sa teritorije grada Vranja. Znači, ja sve njih molim, razmotrite tu ideju. Napravite strategiju koliko je ona isplativa, koliko će ona sačuvati mlade, obrazovane ljude. Mi znači imamo na tržištu rada doktora ekonomskih nauka, pravnike, koji ne mogu da se zaposle, a žele da rade u obrazovanju. Mi time otvaramo i nova radna mesta ukoliko se otvori univerzitet. Lančana reakcija, reklo bi se, jedno drugo vuče. Ali dobro, lepa, lepa inicijativa u svakom slučaju. Eto, gospodine Nikoliću, mnogo vam hvala na gostovanju. Ja ću samo da pokažem ovaj zapravo zaista detaljno urađen. Da, tu se može videti. Tu se može videti šta sve možete, kakva znanja možete steći na Visokoj školi za poslovnu ekonomiju i preduzetništvo. U svakom slučaju svratite do prostorija koje se nalaze u ulici 29. novembar, broj 16, kabinet 7, 8, 9 i 10. Tu smo svakog dana od 11 do 19 časova. Dobiju informacije iz prve ruke. A pre nego što svratite, vi ovaj razgovor pogledajte i na našem YouTube kanalu i bit će vam možda mnogo jasnije zašto je podjednako lepo studirati i u svom rodnom gradu, manje će da vas košta, bit ćete možda kod kuće, imat ćete svu toplinu doma, nećete mnogo potrošiti, a znanje koje ćete steći je jednako onom koje bi možda stekli sa mnogo više muke na nekom od univerziteta van ovog grada i okruga.